Rusija optužuje Ukrajinu, sprečen je napad na Krim, a moguća je provokacija kod Pridnjestrovlja. Zaharova je dodala da su luke Odesa i Černomorsk možda korišćenje za isporuku radioaktivnog materijala Ukrajini. Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je danas da je vojska sprečila pokušaj masovnog napada dronovima na Krim. Prema saopštenju ministarstva, oboreno je 6 bespilotnih letelica, a 4 su onesposobljene elektronski, odnosno REP sistemima, prenose RIA Novosti. U ovom napadu nije bilo žrtava, niti načinjena šteta, zaključuje se u saopštenju. Portparolka Ministarstva spoljnih poslova Rusije, Marija Zaharova, izjavila je danas da je Rusija zabrinuta zbog mogućnosti ukrajinske provokacije u blizini Moldavskog Pridnjestrovlja, gde je Kijev, prema rečima Zaharove, i ovako podstiče tenzije. Zaharova tvrdi da bi prema planu ukrajinske snage gađala nuklearna postrojenja, a za ovaj napad bi bila okrivljena Rusija, prenosi TASS.